Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braćo moje, igramo Fortnite-a, Build Battle Challenge sa Markom. Ajde, Marko, predstavi se si nek. Pa, kaceo, mislim, da, pa kak ni znao, slušajte. Šone, kak ni znao. Znači, upravo tako, slušajte me ovako, bratine moje, igramo Build Battle Challenge, znate i sami već da mi je ovo treća ili četvrta epizoda Build Battle Challenge-a. Uglavnom, danas je tema zgrada, kao što možete da vidite i sami, znači lagano, ali lagano ćemo da buildamo Marko i ja, ali zipa ovo, znači ja neću da vidim njegovu građevinu sve do onog momenta dok on ne objavi video na YouTube-u, a vi ćete za to vrijeme da nas ocjenjujete dole u komentarima. Uglavnom štitri moji, čuli ste Šoneta, mislim, dolje u opisu videa, mislim, pa se pa čut Šone, znači brzo se vidite ga uglavnom, i recite da je noob, da se ja bolji. Ma drže, kakav ti bolji, bratine moje, lajkujte ovaj video, stani, sad nešto laguješ. Uglavnom, bratne moje, lajkujte ovaj video i lupite taj subscribe obavezno ako niste. Znači, kratko i jasno, braćo moje, idemo samo jako, samo hrabro. Da li si ti... Šta je? Da te pitam, koliko lajkova bi... Pa ajde nek počeo... Slušaj me ovako, znači, kod tebe nek bude jedno, pa jedno 6000 lajkova, može li? Ništa, može da nismo, može. Ne, 6000 lajkova kod tebe, a kod mene, braćo moje, 10000 lajkova, lagano, ali lagano, kako to Šone voli da kaže. Uglavnom, znači, tema je zgrada, vrijeme je da buildamo nas dvojica, mislim, zna se ko će da pobijedi, kratko i jasno, ne, tu priče, ne, zajebanci. Ja sam najbolje, nisi vidio kako ja gradim, Dobro, pazi, u redu, znači, pazi, znači, sad neki Vegion se nešto u meni kofrči, nemoj se meni kofrčati šamar, znači, zipa sad, nemoj da si gledao ovamo, znači, nema čitovanja. Ništa se ti ne skiraj, a vi, braćo moja, nas ocjenjujte dole u komentarima, znači, hoću da vidim 15000 komentara, ništa me ne interesuje, druže, ba, kratko i jasno razumijem. Znači, samo spamajte, to je to. Zipa ovo sad. Imamo ovdje neke materijale, ma ti možeš pričat ba za sebe, sinek, znači imamo ovdje materijala dosta, znači pun kura, šta je sad? Pa hoćeš da startam ja vrijeme, hoćeš da startam ja? Ajoj, dobro si rekao, izvini, moja greška, hajde. Hajde, možeš. Pa on je od straha, imamo, imamo 10 minuta, znači 10 minuta imamo, braćo moja. I gdje mi reci, na koji ćeš fazon da ideš, imaš šta u glavi, šta ti ja znam? Pa već imam nešto u glavi, neki... Kaj je nešto ovo novo, gusarski nešto i materijali. Gusarski ti, gusaru, nije ni tebi lako, znači, međednasti, teška. Uglavnom, ja neću čitovat, ne znam za tebe, brat moj, ne znam. Ja neću čitat sigurno, pa vidit ćeš, mislim, pogledat ćeš moj video. Ma dobro, mislim, tebi je izgubit, pa tu ti, ja razumijem, mislim, kratko jasno. Joj, di mi joj izgubit, kad si vidio da se ja gubim? Ma da, upravo si. Ljudi moji, znači, počeli smo ovdje, koji materijale, ozbiljno novi ovi koristiš materijale, a? Ja, zato što baš lijepo izgleda i mislim da bi mogo pobijediti sa tim novim materijalima onako izgleda. Možeš, uglavnom... S kim ćeš ti grajit? Pa s ovim ciglama nekim, ovo, one, je tu, razumiješ, one zajebancija, ono, je tu. Ja, ti ćeš nešto... Malo kineski idemo, malo razumiješ, malo Made in China tehnika i to, razumijete, braćo moja, pa da, ma jel tako, jao, ne valja, KC, ja sam zajebao nešto, koliko imamo vremena? Evo, sad ću ti reći, imamo 8 minuta i 30 sekundi, Šone, znači, vrijeme teče, da, minuta i pol je već prošlo. Slušaj, ja ću napraviti, znači, malo užu zgradu, znači, bit će malo uža zgrada. Super, di ću za 10 minut napraviti toranj. Dobro, mislim, sad ko je normalan, ko nije, pitanje je sad, ali bože moj, idemo samo jako, samo hrabro, braćo moja, inače, vidim KC kroz zidove, hashtag Šone čitan, nemoj me vidjeti, ali ne vidim tvoj građan. Pa gledaj Šone, znači gledaj ovo, ja sam već na drugom katu, ljudi moji, gledajte vi ovo, pa ovo je perfekcija. E, ljudi, ja već zgradu završio, ne, problem. Ne žeri, ozbiljno. Ne seri, ti vidiš kako stomak boli se. Ajoj, čuj, boli. Fara, čuj, njega napravio već zgradu. Ma ništa s ti ne skira, ma neću lagati. E, sve ću ja to vi, sve što mora vi. Možem, i, ali paz, nikakva frka nije si nek, znači kak god, ukoliko god sati. Ma ništa nije problem, bolam, ma ništa nije problem, tebi je ovdje izgubit pa tuti. Tebi je tu izgubiti, mislim ovdje ti izgubiti tuti. Uglavnom, kako ste vi, bratine moje, pišite mi dole u komentarima. Da li ste dobro žena, djeca, to sve u redu. Pa to mora biti dobro. Joj, kao cilj, nešto ovdje meni. Šone, gledaj ovo, ja sam već pri kraju. Šta si bolam pri kraju?
Pa pri kraju sa svojom zgradom bure, znači ja, znači... Nemoj srat. Znači držat bilo kog, pa nemoj srat. Nemoj zajebavat, nemoj zajebavat. Pa ovo što ti kaže. Ajoj čeka, ajoj čeka, ajoj braćo moja, ajoj braćo moja. Ilo da nati ko je Schumacher. Uglavnom, mislim da je ovdje jasno ko će da pobijedi, znači zipa ovo ovdje ćemo kao nešto više prozora da stavimo. Razumiješ, mislim ipak je zgrada, ali ja bi joj mati, jer kakva je, takva je, ovaj, inače, ovaj, ovo ćeš ti kasnije. Kakva je godina bila, dobro je. Mislim, malo ćeš morat ovdje pipi. I purat, ali bože moj, pa da, ma nema da je. Nema veze, nema veze. Gdje mi reci, hoćeš li ti interijer da radiš burazeru? Pa nešto ću, pa mislio sam si nešto, kao malo nešto, ali ne puno Bures, nemoj puno. Jer nećeš ti za 10 minuta, ne, nećeš ti za 10 minuta. Nećeš ja ništa upravo. Jedino vrijedi. Znam što sam... Koliko imamo vremena još? A, 5 minuta, sunce ti je. Pa šone, pa nije boj. Pa kad pa prije, burazer? Pa puno, pa mislim, raspričali smo se... Ajoj, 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 braćo moja. Mi se pričamo, nešto radimo. E, ja, jest i to, jest. Ali ne vezi, znam, braćo moja, da vi uživate u klipovima ovaj lagano, ali bukvalno čekaj, lagano. Ovo stani. Ćemo zamijeniti. A, ovom se sviđa, ovom se sviđa, to. Braćo moja. Zipa ovo, to je to. Ja ček, sam krom završio. Kako ti napreduješ? Buraz, ja sam, evo, sam stavim jednu stvar. Na, evo ga, nije loša zgrada, ja braćo moja. Nije loša, šta završio? Ni to. Ma, završio sam zgradu, sad je preostalo, pa preostalo je to, pa to je nije bitno. Stan, stan, pa ništa tebi nije bitno. Ma joj, ti kad vidiš moju zgradu, ajoj, pa ti sjestan nis. Pa nisi sjestan koliko je ovo dobro. Ma sinek ti... Buraz, ovo grmi. Ma vidit ćeš ti kako, jao, ne valja kaci. Šta ne valja, Buraz? Jao, ne valja, bolan, bolan, ne valja. Ma ništa me ne pita. Evo ga, super. Super, Made in China tehnika, uzimamo i ovo, braćo moja, znači sve smo znači, u tom nekom fazonu. Dobro, da vidimo ovo, možda ovdje mogu, jao. Ovo ćemo uzeti, mogli bi, Šone, ovo bi mogli staviti, jel tako, pa to je bilo stani. Taman, jel tako? Koji je bila? Pa to, pa vidit ćeš, pa ma ti sam koji je, koji je, braćo moja, ma, nije bitno, nije bitno, ako kaci kaže da nije bitno, pa to pa, naravno, šta, nije bitno, da, da, dobro, Pekaj, sto reku. Šone, vidi ovo vatra, da možda... E. Pa nam svijetli gledaj u kuću. Sad ovu. Gledaj sad ovu, joj kaci ti vjerovat nije šta ću napraviti. Šta, ba nek si zezno, šta ću ti ja burazir, pa no. Šta da se radi? Još jednom braću moje da kažem, znači da obavezno pogledate od Marka video, jer nijeste možete drugačije da vidite njegovu građevnu. Također je čovjeta vi kod mene, mislim ko nije pogledao, morate pogledati da mu ocijenite, mislim. Jer ko ne bi ocijenio, ne važi se njegov komentar. E tako, ali bukvalno, dobro si to rekao, dobro si to rekao. Ok, ja sad postavljam ovi kao lampe, ovi kao zajebancije, znaš one kinijeski. Ja sam već postavio, Burez, već svijetli, znaš kako. Pa stani, ali ti to neko što na kinijeski fazon praviš, šta radiš? Pa ne, pa na gusarski način, Burez, znači... Kaki su gusari, ba, previše ti gledaj gusara kod dijete, ba, to jest normalno. Joj, ne znam šta bi još mogu napraviti, mogu bi ovi drva, aha, tu postavim. Evo, ovako ćemo tu. Znači zipa ovo, braćo moja, ma zipa ovo, tačno Made in China tehnika, ba, hashtag Šone, pro dole u komentarima, a? Šone, gledaj sad ovo, gledaj, joj, vidi ovo čeće. Joj, da vidiš ti moje sun, a joj, i, stvarno je dobro, ali znam ste ljudi, samo kad bi se unutra uradilo, znači, kad bi se završilo, bit će ovo sve dobro, bit će ovo sve dobro. Gledaj, Buraz. Čekaj, možda ti prođe lišće kod tebe, nisam siguran, da je pogledaj prošlo kroz zid. Kako lišć? Nije ništa, dobro je tamo. Ne vidim ništa, ba, međe deda, nemoj me dekoncentrati sa... Ma, to je bitno. A jo, pa šta je sad bitno? 30 sekundi, Čone! Čekaj, bolam, čekaj, ma čekaj, nemoj mi sad 30 sekundi, bolam, bolam. Stani, bolam, stani, joj, da napravimo ovo, braćo moja, kako treba i kako dolikuje. Pa znate vi kako to treba da bude i da izgleda. Ma jel tako, ma da, ma jeste. Ubacim zmije, moram zmije. Kak je, bolam, zmije, sunce ti je, zmije. Pa zmije, da niko ne uleti unutra, da joj, se preplaši, čuti, čekaj. Čuti, bolan, imam vamo nekog posla, imam nekog, jao, šta uradiš, one međede, šta uradiš, one međede, ništa, sve u redu, sve u redu, ma to je to, uglavnom, braćo, to je to, znači, krijen ćemo još i ovaj sprat napraviti, ja sam već unutra počeo graditi, bez zajebancije. Ma nisi valjda, pa ja gradim isto unutra, kažem ti. Stavljam neke unutra, mora se imati. Kak je bolan zmije, ba? Kak je, previše ti gledaš filmova, ba? Op, dobro. Pa mi bi trebali još nešto. Pa nema materijala, Buraz, za to. To je to, znači, slušaj, ja sam završio. A ne, ima. Ja sam završio, ti rec, jao, nisam završio, stan, jao. Jao, braćo moja. To je to, super.
Znači, ja braćo moja, realno gledajući izgleda dobro, men se sviđa, vi dole u komentarima ocijenite ovu zgradu. Znači, zgrada je, jebi ga, nije kuća, razumiješ. Jezda je malo manja zgrada, ali je zgrada. Okay. Uglavnom, kad si... A, reci, Šone, znači, čekaj minutu, daj mi 10 sekundi, sam 10 sekundi. Ajde, 10 sekundi, nemoj... da vidiš, Šone, šta bih još mogu da napravi burazeru, znači, lagano, ali bukvalno, ono, lagano. Ok, ne znam više ništa, ne znam stvarno više ništa šta mogu da uradim ovdje. Uglavnom, men se sviđa, znači, iznenadio sam sam sebe. Kratko i jasno. Sam sekunda da ovdje ovo postavim. Znate vi kako je ono kod Kineza sve u jednoj liniji? To je tu. Evo ovako. Buraz. Kad je jasno završio, nema, gotovo, dosta više. Dosta. Gotovo, ja sam završio. Evo, to je tu. Tako da, bratine, dole u komentarima ocijenite ovu moju zgradu, znači lagano od 1 do 10 i otiđite na Markov klip, ocijenite znači njegovu zgradu kod njeg dole u komentarima i to je to, razumiješ, kratko i jasno. Ajde, ajde. Snitri moji, znači prođite, znači ocijenite moju zgradu i Čonetovu na njegovom videu, znači da. Komentirajte mu. Znači, ima da izgrmite i budite iskreni da moja najbolja, mislim, ma, pa moja mislim, stvarno, što ne... Ma, moja je najbolja, zna se to, bolam, pa moja je najbolja, zipa zgradi. Napište hashtag, pa ja. Hashtag Šone Nupu napisao. Ja. Uglavnom, braćo moja, to je to, iskreno se nadam da ste uživali, lajkujte ovaj video, subscribe-te se na kanal i veliki pozdrav od Šoneta. Boj!